I već nekoliko godina Facebook i Twitter u poslednje vreme su mediji za oglašavanje svih, bukvalno poznatih, nepoznatih, pa čak tu ima i fanova nekih odbeglih životinja, dakle svega ima na društvenim mrežama. Međutim, ako mislite da društvene mreže služe samo za zabavu, niste u pravu. Dakle, odnedavno imamo i slučaj da su mnoge političke partije na Twitteru i na Facebooku već godinama. Jedna beogradska opština ozbiljno je shvatila PR kampanju i otvorili su Twitter nalog. Moj gost ovoga jutra je predsednik opštine Vračar, Branimir Kuzmanović. Sa njim ćemo pričati o tome koje benefite imaju od Twittera, samo o Twitteru, ne o Facebooku, pričamo ovoga jutra i da li rešavaju i probleme s obzirom da je Twitter i poznata društvena mreža preko koje ljudi jedni drugima i pomažu. Dobro jutro i dobrodošli. I prošle nedelje, svi koji imamo Twitter naloge, videli smo onako jedan tizer, ajde tako da nazovemo to. Nalog opštine Vračar, pojavilo se pitanje ko je odgovoran kada otpadne deo fasade sa stambene zgrade? Ko plaća štetu ako bude oštećen automobil? Ko je zadužen za održavanje fasada stambenih zgrada? I onda je to retvitovano. Da, tako, jeste. I svi smo postavili pitanje ko je to? Jeste, onda smo dobijali odgovore. Twitter je jedna drugačija društvena mreža od na Facebook. Da gledalcima pojasnim, moglo bi ukratko se objasniti kao jedan SMS servis sa 140, a ne 160 karaktera koji šaljete na sve adrese koje vas prate. Tako da vrlo je dobra za komunikaciju i mi smo to želeli da iskoristimo, jer naravno na Twitteru je mlađa populacija. Mlađa populacija nije baš upoznata u ovoj priči sa fasadama i to je na neki način bila prva kampanja neke beogradske opštine na Twitteru osmišljena. Da, i sad kako uopšte funkcioniše kampanja jedne opštine na Twitteru? Dakle, jer vam služi za to da rešavate probleme za koje i ne znate, pa da se građani sami javljaju, ono služi za PR, za objavljivanje nečega što su radili. Evo, u julu je jedan od poznatijih Twitteraša, Zoran Torbica, tvitovao jednu sliku sa šahtom koji fali na Vračaru. U roku od manje od 48 sati taj šaht je postavljen. Mi smo retvitovali sliku sada ovog šahta koji je sređen i to je nešto što unapređuje život svih građana. Znači, svi ti traši mogu da okače sliku, opština Vračar će vidjeti i rešiti problem. Eto, tako to funkcioniše. I evo, ja ću pokazati našim gledalcima, ako možemo da snimimo ovo, ovako izgleda baš timeline praktično. Dakle, ono što ljudi mogu da vam postave, pronađu vas pod opština Donja crta Vračar, to je vaše ime, i onda vam postavljaju pitanja i ja vidim da vi na većinu pitanja odgovarate odmah. Dakle, čija je obaveza da se formira skupština stanara, vi odgovarate odmah da je to zakonska obaveza da se formira skupština stanara. Takođe, odgovorili ste na jedno od pitanja da vlasnici stanova u stambenoj zgradi su odgovorni za održavanje cele zgrade, pa naravno i fasade i tako dalje. Ali mi smo tu spremni da pomognemo. Danas kreće i naš program treći put da lepše izgleda, što je jako važno. To je bila ideja cele kampanje. Sada će to imati prilike da svi Twitteraši vide nastavak. Praktično, stanarima se nudi da za samo 25% od cene poprave svoju zgradu. Konkurs će biti raspisan do 1. decembra, ide prijavljivanje. Već smo preko 100 zgrada sredili kroz naš program da lepše izgleda, što fasada, što ulaza i dvorišta, tako da mislim da unapređujemo Vračar na pravi način. To je praktično... Koristit će Twitter. Naravno, ali koristit će i sve ostale društvene mreže, pa tako i vaš sajt i internet. Dakle, da li vi kao opština možete, s obzirom da zna se tačno šta su čija zaduženja, i to zaista na vašem sajtu je vrlo jasno i objašnjeno, ali dakle, koliki je budžet koji vi dobijate, na
na godišnjem nivou koji vi možete da preraspodelite upravo za ovakve probleme i da li je taj, ne morate u ciframa da pričate, ali dakle, da li je taj budžet dovoljno veliki da vi kada vidite problem, vidite da neko želi da ga reši, a nema dovoljna finansijska sredstva da vi možete da pomognete pojedincu s obzirom da ipak reč o opštini u Beogradu? Stvar je u planiranju. Zato ide ovaj konkurs, prijavit će se sigurno nekih 60-ak zgrada. Mi ćemo raditi projekte, znaćemo tačno koliko koja zgrada košta i reći ove koje su najprioritetnije, postoji i način bodovanja. Naravno, na primjer, ako je zgrada pod zaštitom države, ona ima više bodova i sl. To će ići do sledeće godine, će biti urađeno, na primjer, 20 fasada, pa one tamo naredne 40 fasada. Mislim, nikad ne uradimo sve odjednom, nego moramo da isplaniramo. Cijela stvar je u dobrom planiranju. Znači, ako dobro planirate, onda možete da iskoristite budžet. Naš budžet je smanjen u poslednjih nekoliko godina zbog ekonomske krize, ali uspevamo da odgovorimo na zahteve naših građana i da im pomognemo u svakom slučaju. Da li postoje sankcije, s obzirom da se zna da uvek postoji jedan komšija koji je protiv ostalih, koji se ne slaže sa drugim članovima zgrade? Dakle, šta hoću vas pitam? Ako nađemo na zgradu, a na Vračaru to nije redak slučaj, da nađemo na zgradu, recimo, koja je okrečena do pola, urađena fasada do pola, ili urađen samo gornji deo, ili neko samo tamo gde je njegov stan napravljen da izgleda lepše, dakle, što ne izgleda lepo uopšte kada prolazite ulicom. Da li postoje neke sankcije za to? Potpuno ste u pravu. Treba da se promeni zakon o stambenim zgradama, gde bi sankcije bile oštrije. Za sada su sankcije blage i može neko i da se izvuče. Mislim, ali moramo imati razumevanja da u nekim zgradama žive penzioneri koji nemaju dovoljno sredstava i zbog toga opština Vračar želi da pomogne svima, onda neki komšija može da da malo više kad zna da ima neku baku penzionera koja ne može da da za svoj deo i to se dešava na Vračaru. Ali tačno treba sankcionisati one koji imaju zgradu u skoro ruševnom stanju, a ne žele da iskoriste ovakav, da kažem, benefit od strane opštine Vračar i da jednostavno to reše, da ne budu u situaciji da za pola godine se brinu što se odlomilo nešto sa terase i možda pogodilo neko dete ili neko... Da, jer ovde nije samo stvar estetike, već i bezbednosti. Jeste, bezbednosti, to je u pitanju. Hvala vam puno na gostovanju.